Naravno, vraćamo se ponovo vidovdanskim svečanostima. Kao i svake godine, u okviru vidovdanskih svečanosti nedavno je održan i koncert muzičke škole Stevan Mokranjac. Ova škola ove godine slavi i jubilej 70 godina postojanja. Tim povodom u našem studiju jutros i direktor muzičke škole Stevan Mokranjac, gospodin Andrija Jović. Gospodine Jović, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vam i vašim gledalcima. Ove godine je jubilej, ali mi ćemo najprije početi koncertom koji je bio fantastičan. Ja sam prisustvovala koncertu i videla sam reakciju publike. Žao mi je što nije bilo malo više, ali bilo je dovoljno publike da isprati ovaj koncert. Verovatno da su znali kakav će biti, bilo bi ih mnogo više. Da. Pa, kao što ste rekli, evo, škola ove godine obeležava jubilej 70 godina rada i postojanja. Pa smo se potrudili da koncert ima malo drugačiju koncepciju nego inače, da ne budu samo instrumenti na repertoaru. Tu su bile i vokalne tačke, vokalno-instrumentalne. Znači, potrudili smo se da to bude raznovrsno i što je najbitnije, publika sa sve većom pažnjom odgleda i odsluša svaki naš koncert u odnosu na prethodne one. Mislim da je svaki naredni i posvećeniji i sve pažljivije se sluša takva vrsta muzike. U onom drugom delu koji nije bio sa vokalnim solistima, pričalo se o Stevanu Mokranjcu, naravno, i naravno i o školi koji je bio zadužen za scenario. Pa, scenario je radila koleginica, profesorica srpskog jezika, Radmila Miljković. Njoj veliko hvala još jednom na radu i trudu, uz pomoć većeg broja kolega. Znači, ja sam bio tu s njima stalno, naradilo se, da kažem, aktivno poslednju nedelju, pogotovo imali smo probe u Domu kulture i mislim da je ispalo baš onako kako i treba. Bilo je fantastično, zaista. Recite mi, vi ste imali šta da pokažete, vaši učenici, iako škola doskoro nije imala uslove kao neke druge škole po Srbiji i širom sveta, sada postižu brojne medalje i na svim takmičenjima. Da. Pa kao što sam i ranije pričao o tome, to i kad smo o tome pričali na koncertu, pomenuli smo to da je škola počela 1949. godine u Prištini sa nekim, u tim nekim pomoćnim prostorijama, kao i nakon 1999. godine u Gračanici. Znači, da smo praktično počeli od početka u Gračanici, u prostorijama osnovne škole. Kao i mnoge naše institucije. Kralj Milutin, da. Kao i sve ostale škole, uglavnom što su izmeštene iz Prištine. Ali vremenom se, eto, došlo do toga da uz pomoć opštine Gračanice smo dobili taj prostor u Lapljem selu, gde imamo dovoljno prostorija i dosta dobre uslove za rad, tako da se i samim tim broj učenika povećava. Međutim, ograničeni smo brojem učenika za upis u osnovnu i srednju školu, tako da je broj popunjen, znači, ali... Koliki je taj broj, možemo? Pa, za upis u srednju muzičku školu imamo odobrenje za upis samo 8 učenika. A za osnovnu, otprilike upisujemo po 10 učenika po svakom odeljenju. Znači, imamo sedište škole u Gračanici i 2 isturena odeljenja u Lapljem selu i Donjoj Gušterici. Tako da u nižoj muzičkoj školi upisujemo oko 30 učenika, a srednja muzička svaki naredni razred, znači svaki prvi razred po 8 učenika najviše. Da kažemo da trenutno imate odsek za klavir i harmoniku, a ima i violine, ali da li je to stalno? Da. Pa škola od 99. znači ima samo odsek za klavir i harmoniku. Škola je u Prištini imala sve odseke, znači sve duvačke instrumente, violine, klarinet, saksofon, truba, solo pevanje, znači gotovo svi instrumenti i solo pevanje je bilo zastupljeno. Međutim, posle prekida rada 99. godine nastavljeno je dalje samo sa harmonikom i klavirom. Međutim, u poslednje vreme od ove školske godine, koja je još u toku od septembra, koleginica violinskinja iz Čikaga, Josie Mintel, je izrazila želju da volonterski radi sa decom u školi kod nas.
organizovali smo mali prijem, javilo se 30 dece, međutim 15 dece je aktivno nastavilo da vežba i da dolazi redovno na časove, da, što je, eto, veliki uspeh za ovu sredinu. Mi ćemo se truditi da obezbedimo da i instrument violina dobije svoj odsek, znači da imamo odsek i za violinu, da to budu redovni učenici osnovne muzičke škole, znači da na kraju svake školske godine dobiju i knjižice o uspehu, da to bude zvaničan odsek škole. Potrudit ćemo se, kažem, koliko je u našoj moći. Neka i ovo bude jedan zvaničan apel našem ministarstvu da odobre taj odsek i da, naravno, naši mališani imaju i mogućnost da vežbaju violinu, a možda u narednom periodu i neki duvački instrument. Ja se nadam. Bilo je u proteklom periodu, prošle i godine koje su za nama, znači kad god smo imali prijemne ispite za nižu muzičku školu, bilo je zainteresovane dece što za flautu, što za violinu, za gitaru, međutim nismo mogli da izađemo u susret, opet kažem, ne zavisi to od nas. Mi ćemo se truditi da u koordinaciji sa školskom upravom iz Mitrovice i ministarstvom nekako dođemo do toga da to budu izvanično odobreni odseci u školi, jer stvarno kažem da ima zainteresovane dece, šteta je da im ne pružiti šansu da, eto, pohađaju redovne časove. Ja mislim da i ova škola to zaslužuje, a naravno i naša deca koja gde god odu na koje god takmičenje osvoje i neku nagradu, pa su tako učenici vaše škole osvojili i neke nagrade i na takmičenjima iz harmonike i iz klavira. Da, pogotovo ove školske godine, znači koje je još u toku, imali smo te dodatne aktivnosti s obzirom da obeležavamo i jubilej škole, pa smo i učestvovali na većem broju takmičenja nego inače. To su takmičenja koje smo pomenuli na koncertu, znači takmičenje u Knjaževcu, Akordeon Fest, međunarodno takmičenje, znači gde je naš učenik osvojio prvo mesto za harmoniku. Sava Zdravković, Sava Zdravković, da. Mislim, pred onakvim žirijem koji je čak imao profesora harmonike iz Kine, Ukrajine, Bugarske, naši domaći profesori. Svakako je veliki uspeh. Da, veliki uspeh. Tu je onda Mechfest u Beogradu, Mladi virtuoz u Beogradu, međunarodno takmičenje za mlade klaviriste, takmičenje slovenski u Novom Sadu za klavir međunarodno također. Znači, imali smo od prvog do trećeg mesta. To je izuzetan uspeh za naše učenike i našu sredinu na kraju krajeva. Škola i posjeduje, da kažemo, i to dobar nastavni kadar, zato su i uspesi takvi. Da, pa trudimo se da dovedemo do toga da imamo 100% kvalifikovani kadar. Mislim da i kolege koje i sada rade to na najbolji mogući način. Trudimo se bar da bude tako. I s obzirom da rezultati ne izostaju, onda je verovatno to. Šta je ono što vam trenutno nedostaje? Novi klavir? Pa klavira... Nešto od instrumenta? Klavira nikad dosta, da. To je potrebno što za održavanje redovne nastave, što da učenici posle nastave mogu da dođu do škole i da vežbaju instrument. Znači, većina dece i ne može da priušti to da ima klavir kući ili pijanino ili čak električni klavir, onaj manji. Tako da bi bilo dobro da, eto, u kontaktu smo stalno, kažem, sa raznim organizacijama, pojedincima koji mogu da pomognu. Ja se nadam da ćemo moći da obezbedimo jedan polukoncertni klavir koji je izuzetno preko potreban, da kažem, jer na tim polukoncertnim klavirima se svira kad naša deca odu na takmičenja i drugačiji bi osjećaj bio, oni bi bili sigurni i sigurno kad bi na takvim klavirima vežbali i kod nas u školi, onda bi to bilo, mislim, još za jedan stepen bolji rezultati. Pitam se kakvi bi tek onda bili kad vežbaju na klaviru koji je, da kažemo, neadekvatan trenutno za takvu vrstu takmičenja. Meni ostaje samo da vam poželim puno sreće, da vam poželim srećen jubilej, da slavite još mnogo jubileja i u mnogo boljim uslovima i da ima mnogo više odseka i za violinu i za sve duvačke instrumente. Hvala vam još jednom. Hvala vama na pozivu i hvala što pratite naš rad i tu ste uvek kada imamo koncert i
Naravno, ja se nadam da će saradnja na obostrano zadovoljstvo biti nastavljena i u buduće. Nema razloga da ne bude tako, a u narednim minutima da kažem da je naš gost bio direktor muzičke škole Stevan Mokranjac, koja ove godine obeležava 7 decenija postojanja. U narednim minutima jedna muzička